izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A naša naredna tema su dečiji tantrumi. Šta su to dečiji tantrumi i koliko ponašanje u najranijem detinjstvu zapravo može da odredi nečiji karakter? Da li takvi izlivi besa, odnosno intenzivnih emocija kod mališana, mogu da predstavljaju problem ili su ipak korisni? Kako da se ponašamo kada dete plače satima, vrišti i baca se? Stručnjaci kažu da se ovako ponašanje javlja najčešće kod dece posle druge, a uobičajene su pojava između treće i četvrte godine, dok često tantrumi mogu da se jave i sa tek navršenih 12 meseci. E, a o tome ovog jutra razgovaramo sa Dolores Milošev-Erdeg, autorkom porodičnog podcasta Zdrava priča i mamom, i Anom Nenadić, pedagog. Dobro jutro i dobro nam... I mamom. Dobro vam jutro i dobrodošle. Dobro došle. Hvala, hvala, hvala. Ja znam da smo mi najavili da je tantrum kod dece naša tema, ali ne možemo da se ne dotaknemo ove aktuelne teme i da se ne prokomentarišemo nestanak dvogodišnje Danke Ilić, koja je nestala u Banjskom polju juče oko 13 časova. Kako ste vi primili tu vest? Evo, kao majke prvo, kao ljudi. I onda bih vas i posle Ana pitala da li devojčica tog uzrasta može da oseti strah, da li ima svest? O tome gde se nalazi i u kakvoj situaciji. Izvolite. Pa, vest svakako nisam primila drugačije od cele nacije. Mislim, prosto i jezivo iz pozicije majke koja ima dete sličnog uzrasta. Vrlo sam se uznemirila. Prva stvar koju sam radila, otišla sam izgrlila i izljubila svoje dete. Ono što je u vezi sa ovim uzrastom jeste ovo što ste pitali, da li je strah nešto što... Da, upravo u ovom periodu se strah javlja kao neko osjećanje koje je novo. Dete postaje postepeno svesno da postoji opasnost i u tom smislu počinje i da osjeća strah u određenim situacijama. To je period kada se obično primet roditelji kod dece desi da počinju da se stide više, da ne žele da se obrate, da kažu dobar dan nepoznatima, pa mi kažemo kaži dobar dan čiki, zašto nećeš, mislimo da je bezobrazno, a u stvari treba da vrednujemo, cenimo i podržimo to što dete počinje da biva svesno, ok, to je nepoznata osoba, i postaje oprezno. Znači, da mi pojasnite, bez obzira, pročitali smo izjavu majke Danke Ilić, koja kaže ona još i ne govori. Znači, bez obzira što ne govori, ona ipak osjeća... Da, postaje svesna, zna ko su poznati ljudi, ko su nepoznati ljudi, postaje svesna opasnosti uopšte, postepeno postaje svesna. Naravno, nije dete sada, to je ipak dvogodišnje dete, ali već postaje svesno da su neke stvari opasne, razume pojam opasnosti, tako da ovo jeste uzrast u kojem sad ja razmišljam onako kako se, što kažete, osjeća to detence. To je period kada se dete osvrće stalno. Neko je juče pomenuo, to sam čula u nekom razgovoru, dete bi se u ovom uzrastu osvrtalo da stalno pomalo vidi gde je mama, dok se udaljava da traži tu sigurnost. Jer mama je i dalje ta baza, sigurnost mama, tata, i okreće se i traži da vi dobije potvrdu da može još malo. Tako da ja verujem da ovo detence je sigurno sada... Da, evo mi dok pričamo, možemo da vidimo i na ekranu ulaz u Banjsko polje, mesto gde je, tako je, devojčica Danka Ilić je dvogodišnja juče oko 13 časova nestala i možemo da vidimo da ni vremenski uslovi, nažalost, ne idu na ruku spasilačkim službama, ali da, kao što smo rekli i ranije, iz minuta u minut pratimo dešavanje, naše ekipe su na licu mesta. Čuli smo i našu Danicu da nema novih informacija, ali svakako ćemo ju uključivati i do kraja emisije. I nadamo se, naravno, pozitivnom epilogu. Dolores, kako ste vi kao roditelj dočekali ovo? Pa znate kako, mislim da čime god da se bavimo, posebno vi, a u ovom momentu i mi javnim govorom, imamo taj neki teret na grudima i makar radili u pošti, u banci, i drago mi je da ste to prvo pitali. Teško je sad o bilo čemu drugom razmišljati i nastaviti, posebno za one ljude koji su empate. Pošto sam ja 6 godina posvetila istraživanju novinarskom stručnjaka poput Ane, ja zapravo sam sad svesna da deca u tom uzrastu, njima je potreban tuđ nervni sistem da bi oni se regulisali. I sad se samo pitam koji je to nervni sistem. Nekad kažu da životinje imaju taj limbički mozak, odnosno nemaju racio kao i deca od 2 godine i da to isto može biti neka pomoć. Ja sad tako maštam, onako kao običan gledalac, možda
neka priroda tu može da pomogne, jer sam shvatila da je to zapravo usred neke šume. I je jako blizu, da. Da, da, jako smo svi potreseni i ja nekako kao večiti optimista nadam se će ovo biti dan u kom će ova potraga imati srećan kraj. Upravo. Tako je, da. Ništa mi pratimo, kao što smo rekli, situaciju iz minuta u minut. Što se naše teme tantrum kod dece tiče, hajde prvo da definišemo šta je to tantrum. Pa ja obično, mislim, volim da ga nazivam napad besa, jel? Zato što mi se koristimo tim stranim izrazima, već se odomaćio jer nemamo adekvata naziv, ali jeste to jedan napad besa. To je jedna intenzivna reakcija deteta na to osjećanje frustriranosti, osujećenosti u nečemu. Obično se javljaju, vi ste malo prepomenjali, obično se javljaju između prve i treće godine. To je neki period. Čak ja mislim, vrlo često već od prve krenu. Javljaju se najčešće kao reakcija deteta, mogu biti uzrok i glad, i žeđ, i umor, ali uglavnom i to što oni ne prepoznaju iz kog razloga mi njima nešto branimo, iz kog razloga im upućujemo neki zahtev, odnosno taj zahtev ih vrlo često frustrira jer se kosi sa onim što je njihova potreba, želja u tom trenutku. Pa se kao rezultat javlja tantrum. A između ostalog javlja se i, pošto je ovo period druga, treća godina, kada se javlja ta potreba da ja budem samostalan, ja hoću sam sve da uradim, a opet ne umem sve sam, onda se često desi da dete, hoću sam da se zakopčam, pa počne bez, zato što ne može. Da. Ili iz osjećaja nemoći, ili zato što ne ume da izrazi, ne poznaje još uvek verbalno da izrazi emocije, pa smo tu mi, onda važna instanca da im u tome pomognemo. E, upravo kad smo kod toga, kako roditelj treba da pristupi u tim trenucima? I da li, Dolores, ste vi imali ovakve situacije, iskustva? Jer ovo je teorija šta je tantrum, a šta je ono što se dešava u praksi? Moja deca nisu imala. Divna, najbolje na svetu. Ne, mislim da prvi naša reakcija je da smo mi strašno ljuti zbog toga kao roditelji, jer se osjećamo da s nama nešto nije u redu, kako je moguće da ja nisam dobar roditelj. Oni se dešavaju često na nekim mestima kao što su javna mesta. I to je prva stvar. Ono što menja današnje roditeljstvo je znanje o tim tantrumima. U nedostatku te reči, stručnici s kojima sam razgovarala, oni to zovu tinejdžerski period. To je priprema za tinejdžere. To je jedna oluja u mozgu. Aha, imamo i to, znači. Jeste, to je jedno potpuno... Oni ne znaju šta se njima dešava. Zavite, sad smo mi tužni i mi znamo smo tužni zbog ove vesti, zbog ovoga, ili smo nervozni zbog javnog nastupa. Zamislite da ste nervozni, a vi ne znate zašto. To je jako frustrirajući. I često kad promenite pristup toj deci, a to sam ja uradila kao roditelj, i kažete, joj, njemu je sad mnogo teže nego meni. I stvarno moramo da isključimo to šta okolina kaže. Dete ne može da se smiri u tom momentu bez tuđeg nervnog sistema. Mora fizički da bude prikačen na njega. Tako da su prakse od Jespera Jula, doktora Daniela Sigla, u ovom slučaju Irene Orlović, koja je večeras baš gošća u mom podcastu, 3 sata smo razgovarali na ovu temu, ona kaže, budite tu za tu decu. Fizički moraju se prikače, sklonite ih sa tog mesta. Njima je tu jako teško. Oni će vremenom onda naučiti sami sebe da regulišu, ali trenutno oni nemaju razvijen deo mozga za to. Znate, zamislite, mi kao odrasli imamo razvijen deo mozga za regulisanje emocija. I onda opet treba da vidite mene juče u saobraćaju. I sad zamislite da još i fizički nemate razvijen taj deo mozga. I to su stvarno stvari onako da razvijemo malo veću empatiju prema tim. Ono što ja volim roditeljima da kažem da bi im objasnila šta se dešava detetu, ne znam da li vi imate iskustva, ali napad panike kod nas odraslih, potpuno mogu da ga negde poistovetim sa tantrumom kod dece. To je jedna osjećaj preplavljenosti u kojem mi kao odrasli ćemo se pogubiti, uspaničiti, imamo osjećaj kao da ćemo infarkt da dobijemo, ne znamo šta se događa. U toj situaciji da li nama znači da nam neko kaže ajde, skloni se tamo, smiri se, nije ti ništa. Drago mi je što ste to pomenuli, zato što, sad, izvinite što se prekidam, ono što ja čujem od roditelja, ja na sreću zaista nisam imala sa svojim 10-godišnjim sinom Matijom takvo iskustvo, stvarno baš sam imala sreće, jer znam da nije ništa neobičajno da se to dešava, da deca uglavnom prolaze kroz taj period, a to je, ma pusti ga, neka se sam smiri. Pa kažem, pa čekajte, ljudi, pa i vi kada ste uznemireni, ok, želite da vas neko prigrli, da vam da podršku. Da li je to pravac? Ne, upravo to. O tome sam sad htjela da pričam. Kada vama
kad imate napad panike, vama će doći do nekog smirivanja kada vam se javi ta osoba koja u tom momentu ima kredibilitet da vam kaže da je sve u redu i da ste vi sigurni. Dakle, lekar, on će vam reći sve u redu, ovo je napad panike. Napad panike počinje da se smiri onog momenta kada vam on kaže šta vam se dešava. Dakle, neko mora da vam objasni šta vam se dešava da biste vi mogli da počnete da ulazite u fazu smirivanja. Isto i sa detetom. Mi, ako u tom trenutku kažemo smiri se, šta mi to radi? A to je racija, nema racija. Mi reagujemo iz pozicije deteta, u stvari na dete, i govorimo šta mi radiš, lično reagujemo. Dakle, potrebno je da mu kažemo šta mu se dešava, vidim da si ljut, vidim da si besan. Prvo, da mu objasnimo, da mu imenujemo to što pokazuje, a onda obavezno da ostanemo tu. Dakle, mi moramo dati detetu sigurnost da smo mi ti tu koji ćemo mu, što kaže, da se prikači na nervni sistem, koji hendlujemo tu situaciju, odatle će doći sigurnost. Kada oseti da je sigurno i da je neko tu ko može da mu pruži tu kontrolu koja mu toliko treba u osjećaju preplavljenosti, onda tek ono može nekako da počne lagano da... Da, ali gde je granica, Dolores, to me zanima, gde je granica između tih takozvanih izliva tantruma i prelaska u razmaženost. Onog trenutka kada dete počne da koristi to protiv roditelja. Da, osjećate, ja cupkam ovde. Ne može dete biti razmaženo s 3 godine. Tačka. Ono može da bude razmaženo u momentu kad se njemu razvije racio i on kaže ova mi ne da čokoladu, sad ću ja da smislim nešto drugo. Dobro. Nema racija. Znači, to je samo reakcija u kojoj meni treba neko da bude tu. Deca imaju prvu potrebu za viđenošću. Koristimo onda reči za to. Vidim te da si uznemiren. Nama treba saosećajni svedok za naše teške situacije. Ako vidite čoveka na ulici u saobraćajnoj nesreći, jako je dobro da bar priđete da ga neko vidi. To je odraslom čoveku potrebno. A ta priča, zašto ih ostavljamo sami, jako je logično. Nas su ostavljali same. Iz nas, kada se susretnemo s detetom, mi se susretnemo sa sobstvenim detinjstvom. Sada neko kaže šta nama fali. To je tek priča o tome koliko smo istraumirani. Ne, ali to, znate kako, ja ne znam kako je to stanje mozga kad mi kažemo šta nama fali. Da li imamo, pa što onda? Ajde, onda sutra danas više nema. Znači, uvek ima neki napredak. Sutra možemo da radimo na nečemu. Tako da, na prvom mestu možemo da radimo na svojim reakcijama, tako što će neko s 3 godine da shvati da dete ne može da bude razmaženo, nego dobro prikačeno na nečiji nervni sistem i posle toga će on sam umeti da živi ovaj život malo slobodnije. Da. E sad, Ana, da nekako i zaključimo ovu temu, pitanjem da li tantrum može da ukazuje na neki problem u razvoju? Pošto radim u predškolskoj ustanovi, često se susrećem sa tim da usled nekog tantruma roditelji ili čak i stručnjaci, vaspitači pomisle da je da s tim detetom nešto nije u redu. Ja ne bih i baš se trudim da nikada ne ulazim u to da se postavljaju dijagnoze, jer tantrumi izgledaju malo jezivo, zaista. Roditelji se prepadnu. Ali to je prvo zato što je dete intenzivno osjeća određenu emociju, preplavljeno, a drugo, zato što ako je dete starije i ako je to sad neko sredstvo manipulacije jer je na to naviklo da to pali, ima efekta, onda ono može da pojačava i da to izgleda kao da je nešto strašno. Tako da ja ne bih to povezivala. Može da se desi da dete ima tantrum, a da ima usputi neke smetnje u razvoju, ali ja to ne bih povezivala. To samo izgleda strašno, ali to prođe. I kada vi objasnite i dajete detetu kroz svoje postupanje sa njim stalno primere, modele, kako može da se reguliše u takvim situacijama, između ostalog i sobstvenim primerom, onda to prosto krene svojim tokom. Jako je važno da roditelji ne zaborave da su oni model. Dosta mi često na radionicama roditelji kažu, jao, pa jeste, ja sam tako malo ishitrena. Mi sami nismo svesni da nas deca mnogo više gledaju nego što nas slušaju. Dakle, ako mi na bilo šta što se desi prospemo vodu, pa jao više stvarno, pa to bude jedan potpuno neočekivan i da ne kažem prepadajući efekat na dete, ono će prosto da emituje ono što je iskusilo. Isto kao i roditelji. Mi ako smo bili kažnjavani, sklanjani u drugu sobu kada imamo tantrum, mi ne možemo dati ono što nismo imali u iskustvu, osim ako ne naučimo.
Ali mi se vodimo onim što je bio model. Ono što smo živeli, to i prenosimo na svoju decu. Znaš možda postoji najnovije istraživanje da deca koja imaju tantrume su deca koja će sutra u životu malo bolje da se snađu. Da, skoro. Da je to prvi bunt koji oni pokažu i ako im se to dozvoli, da će oni razviti kritičko mišljenje mnogo više nego deca koja su adaptirana. I to je, ja isto se sad pitam za moje dete koje nije imalo tu vrstu tantruma, gde sam ja pogrešila? Gde sam ja to... Nemojte da me bacate sad u tu agoniju analize, jer nisam imala. A dobro, imala sam bes, ali nije bio taj bes koji je bacanje. Ali uglavnom, mislim da je baš važno da se vodimo time da je to razvoj dečijeg mozga, najnovije istraživanje. Ako ćemo tu da stavimo dijagnozu, onda nešto nije u redu sa strukom. I da dete ne osuđujemo zbog toga skoro. Gabor Mate je jako lepo to pisao. Mi negde, tražeći od deteta da se odrekne te svoje autentičnosti, zapravo tražimo da se odrekne sebe da bi se nama dopalo, a dete najčešće na to pristane. E, to se tada ne vidi, ali se vidi kasnije kad dođe u neke godine kada krene ta kriza identiteta. Ja sam se odrekao sebe da bi ugodio sredini, da bi se sredini dopao. Ja ne znam ko sam. To je opasno. Hvala vam na razgovoru.